Pod sloganom Veliko srce dece Srbije otpočela je Dečija nedelja, manifestacija posvećena unapređivanju zdravog bezbednog okruženja u kom deca mogu da razvijaju sve svoje potencijale. U Šidskoj opštini manifestacija je otvorena izložbom Svaka zvezda ima svoga puta, 66 zmajevih dečjih igara priređeno je u biblioteci Simeon Piščević, gde su mališanima već po tradiciji poklonjene članske karte. Druženje mališana nastavljeno je u sali Kulturno-obrazovnog centra Šid uz predstavu Toza iz voza. Do kraja nedelje očekuje ih bogata paleta raznih aktivnosti. Mi svake godine se potrudimo da Dečiju nedelju nekako obogatimo sa lepim programima posvećenim najmlađim našim sugrađanima. Naravno, u saradnji sa opštinom Šid, mi se ispred opštine Šid i okupimo sve ustanove, škole, tako da napravimo jedan onako bogat program. Danas smo Dečiju nedelju otvorili sa divnom izložbom zmajevih dečjih igara u Narodnoj biblioteci Simeon Piščević. Evo sad je pozorišna predstava pozorišta iz Šapca. I imamo predstave i za vrtići, za decu osnovne škole, organizujemo razne tribine na temu prijateljstva, tolerancije, bit će tu zanimljiv maskembal, bit će tu zanimljiva i povorka sa parolama za prijateljstvo, da što više deca se zbliže. Likovni radovi će biti izloženi u ovom malom parku ispred biblioteke. Naravno, u saradnji sa Crvenim krstom organizuje se i trka za radosno detinjstvo. Galerija Sava Šumanović ima svoje kreativne radionice, kao i Muzej naivne umetnosti Ilijanum. Tako da je onako jedan baš bogat program, svakodnevni. Deca će biti uključena i nama je drago kad imamo publiku, a publika se naravno tako i gaji od najmanjih nogu kad oni dolaze u pozorište, dolaze u biblioteku, na književne susrete. Evo, sutra imamo i pesnikinju jednu koja će predstaviti svoje poeziju, tako da će zaista biti onako divno i ja se iskreno nadam da će deca doći da se odazovu. Dečija nedelja obeležava se svake godine prve nedelje u oktobru. Kako pesma kaže, deca su ukras sveta. Njihovo je pravo, a obaveza odraslih, da im staze detinjstva budu bezbrižne, bezbedne i sigurne, pune radosti i ljubavi.